Svi će da traže nove ljude i tražit će nove radnike. A moram da kažem da danas imamo najmanji broj nezaposlenih u Beogradu u poslednjih 20 ili 30 godina. Po poslednjem popisu svega 80, svega. Mnogo, još je mnogo nezaposlenih. Ali 88.000 u odnosu na 120.000 je mnogo manje. Za gotovo jednu trećinu, za više od jedne četvrtine smanjeno. Dakle, to je ono što su naši rezultati i to je ono, ljudi, što moramo da radimo.